Ovo je naravno sada sasvim jedna druga utakmica, sasvim jedna druga priprema. Više ne možemo da kažemo da sada treniramo ekipu, kao što se to dešavalo kroz ove utakmice koje smo igrali u takozvanoj predsezoni. Tu smo uglavnom, kao kažem, odigrali po mom mišljenju dovoljno utakmica i to nam je trebalo da se svi dobro upoznamo. Odigrali smo utakmice sa timove različitih kvaliteta. Neki su bile bolje ekipe od nas, neke malo možda slabije, ali izbor je bio taman dovoljno dobar. Odigrali smo utakmice i u Beogradu, odigrali smo na stranim terenima. Odigrali smo naravno i ovu zadnju utakmicu sa Bayernom na terenu gde ćemo da igramo, kao kažem, ovu ligu, ABA liga, je li tako? Sad se tako zove. Da se malo naviknemo na promjenu imena. Kažem, nismo igrali, nego smo koristili svaku utakmicu da treniramo i da selekcionišemo tim. Više treninga na utakmicama neće biti, ali će biti i dalje, proces selekcije se nastavlja. Znači, mi selekciju nismo završili i svi igrači će naravno prema mogućnostima dobijati dalje šansu i kroz trening i kroz utakmice da vidimo koji su to kvaliteti, kako i koliko oni mogu u budućnosti da pomažu vrhunskim rezultatima koji se naravno uvek očekuju od Crvene zvezde. Utakmica sa Hemofarom je jedna zvanična utakmica, otvara se zvanična sezona. Igramo sa, ja bih rekao, ne puno izmenjenim timom, ali sa timom koji iz razno raznih razloga vidim, ne verujem mu puno i tako dalje, ali to nije toliko važno da li Hemofarmu neko veruje ili ne veruje, važno je da oni znaju šta hoće i naravno da ja njima želim sve najbolje. To je jedan ipak tim iz kluba koji ima ogromnu tradiciju, ali sad smo i kroz utakmice, ove pripreme koje su oni imali, veoma dobro upoznali. Znamo da se radi o ekipi koja je zahtevala maksimalni respekt i ipak je to svaka utakmica prva. Ja se ne plašim poraza, ja to ne govorim zato što se plašim da ćemo izgubiti utakmicu. Ja o tome i ne razmišljam nikada pred utakmicu, da li ćemo da pobedimo ili da ćemo da izgubimo, nego razmišljam kako pripremiti da ekipa igra dobro. Tako da i ta utakmica protiv Bayerna nam je koristila da se pripremamo i za ovu utakmicu, i ovu utakmicu koje dolaze, naravno. I mislim da smo se dobro za ovaj deo, za ovo vreme, pred početak zvanične sezone, dovoljno dobro pripremili. Ako ne, onda motivacijski. Svi igrači jedva čekaju da počne sezona. I mislim da ćemo sutra da damo, ako ništa drugo, onaj maksimum koji smo dali u ovom trenutku. Naš maksimum je bio protiv Bayerna. Videli ste sa kako smo ozbiljnošću pristupili da igramo tu utakmicu, vrlo profesionalno, sa velikom koncentracijom, što se naravno nije dešavalo na prethodnim nekim utakmicama. Ja sam o tome govorio i hoću i dalje da kažem da mi ne možemo da očekujemo kontinuitet igre. Taj kontinuitet ne verujem da možemo da ostvarimo tako brzo. Liga je ukupno gledano po kvalitetu, po rosteru i po ovome šta se dešavalo u pripremi za početak sezone, očigledno je da iz razloga što dosta ekipa igra Evropsku ligu, kao što je to Novi Zagreb, kao što je to Olimpija, Cibona je isto imala kvalifikacije za Evropsku ligu, Makabiju ne pričamo, i naravno Partizan. Mislim da su svi napravili jedan korak napred u formiranju tima i da su pre svega te ekipe jače nego što su prošle godine. To je moj ovako utisak po ovom rosteru. Da li će oni da igraju bolje nego što igraju prošle godine, to važi kao i za nas. To ćemo tek da vidimo kroz ovaj oktobar i novembar i tako dalje. To treba da sačekamo da bi mogli da dajemo neke konačne ocene.
Što se tiče nas, ja pravo da vam kažem, uopšte ne razmišljam o rezultatima, i ako znam šta može vas da zanima i što može da zanima naše navijače, mi na tu temu, ja prvo nemam vremena previše da razmišljam na to, a drugo, ponekada i ne želim da sa igračima na tu temu pričam, jer nije vreme za to. Imamo ciljeve koje su prevashodnije, a to je kako unaprediti ukupno ovu našu igru i kako se adaptirati na ovo što mi tražimo, i kad je u pitanju, opet ponavljam, kad je u pitanju trening, da se prihvati ovaj sistem rada i da se prihvati koncept kako se trenira i kako se živi i pre treninga i posle treninga, i naravno koncept napada i odbrane, što je sastavni deo naravno igre i tako dalje. To su ciljevi, ovako, ono najvažnije u ovom trenutku. O rezultatskim ciljevima možda pričam malo kasnije, a jesam, makar se tako priča, da sam dobar trener, i ja isto mislim da nisam tako ni loš, ali da takve prognoze dajem sada ovom, inače se ne bavim prognozama, i vi znate da ja nisam od ljudi koji prognozira rezultate, nego ih pravi. Tako da mi smo sada u fazi pravljanja svega i naravno to će i rezultati.